30. jun 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Povoljan dan za rad, učenje i druge korisne aktivnosti. Uspevate da brzo odlučite o prioritetima, ne gubite ni minut. Mnogim ovnovima stari poznanici pomažu da postignu odlične rezultate tamo gdje je uspjeh bio pod znakom pitanja. Ne zaboravite da se zahvalite svojim saveznicima, to će biti od koristi za vezu. Mogući su prilivi gotovine uključujući iz neočekivanih izvora. Ne žurite da potrošite ono što dobijete, malo kasnije ćete razumjeti kako da koristite ova sredstva. Veče je pogodno za sastanke sa rođacima i razgovore o porodičnim stvarima. Razgovori sa voljenim osobama vas inspirišu. Horoskop posao. Danas vam zvezde preporučuju da poboljšate samopoštovanje jer će vam to biti od velike koristi prilikom obavljanja radnih obaveza, kao i komunikacije sa kolegama, nadređenima i partnerima po potrebi. Ako ne poštujete sebe, niko se prema vama neće odnositi s poštovanjem. Horoskop zdravlje. Stomačne tegobe mogu biti prisutne danas. Pazite na ishranu i izbjegavajte teške obroke. Možda bi bilo dobro da se posvetite nekom lakšem fizičkom vežbanju kako biste oslobodili stres. Obratite pažnju na svoje telo i odmorite se koliko god je potrebno. Horoskop ljubav. Sada nije dobro vreme da budete sami sa sobom. Bolje je sve pažljivo razmisliti, očigledno instinkt može prevariti. Mišljenje voljene osobe bit će prikladnije nego ikad. Osim toga, ljubav ne toleriše žurbi, dajte sudbini priliku da oživi nešto zanimljivo tako što će prestati da se drži prošlosti. I ne treba mešati odnose i posao. Neće biti ubedljivih razloga za konfliktne situacije. Verovatno je u sadašnjoj situaciji nagomilana pitanja najbolje rešavati razgovorom. Rođaci neće imati nikakvih poteškoća sa zdravljem. Vik. Horoskop opšti. Kontroverzan i nemiran dan koji će doneti mnogo uzbuđenja. Problemi u odnosima sa rođacima se pogoršavaju. Nalazite se između dve vatre, a održavanje neutralnosti je izuzetno teško. Pokažite da ozbiljno shvatate ono što se dešava. Što je manje neozbiljnosti u vašem ponašanju, veće su vam šanse da uspješno završite mirovnu misiju. Uspjeh na poslu je verovatan. Sjajni ste u rješavanju problema koje drugi smatraju previše teškim. Najenergičniji bik imaće priliku da se popne na lestvici karijere. Horoskop posao. Finansije su vam jako bitne. Imate ideju, ali ne i dovoljno onih koji bi sa vama podelili rizik posla u koji bi ušli. Jarac bi mogao da vam izađe u susret na nekom nivou, pa se dovoljno integrišite sa ljudima da dođete do takve osobe koja će vam u svakom slučaju dovoljno pomoći. Horoskop zdravlje. Uživajte u svom stanju, sada je vreme. Ne treba očekivati nešto loše i tražiti različite bolesti u sebi. Horoskop ljubav. Bikovi će danas biti nervozni ako zavise od partnera i nemaju svoje duhovno i materijalno jezgro. Također, ako se životni program i vrednosti partnera ne poklapaju i dođu u oštar sukob, važno je zapamtiti da se svaki sukob može rešiti. Blizanci. Horoskop opšti. Danas će vam verovatno trebati sposobnost da razumete ljude. Zapamtite da ne možete uvek verovati svom prvom utisku. Vredi pažljivije pogledati svoje nove poznanike, posebno ako lako obećavaju ili se previše trude da vas za nešto zainteresuju. Dan je pogodan za rešavanje mnogih pitanja vezanih za posao. Ispravno procenjujete izglede novih projekata i ne preuzimate više rizika nego što je potrebno. Ako u prvoj polovini dana imate priliku da delujete po planu, onda ćete u drugoj verovatno morati da improvizujete. Dobro se nosite sa tim i postižete željene rezultate čak i kada sumnjate da je to u principu moguće. Horoskop posao. Mučno stanje na poslu. Imaćete jednu dozu stresa, mada ste neko ko odlično drži stvari pod kontrolom, pa je i ova put na testu vaša izdržljivost. Nemojte da se predajete jednom loše ustaljenom sistemu, jer doći će vreme kada ćete se vi više pitati upravo zbog vaše originalnosti. Horoskop zdravlje. Budite oprezni u prvoj polovini dana, posebno sa oštrim predmetima i nemojte se prenaprezati u teretani, rizik od povreda se povećava u prvoj polovini dana.
Dajte prednost mentalnom radu i pokušajte da se dovoljno odmorite, to će vam pomoći da se nosite sa poteškoćama i poboljšate svoje blagostanje. Horoskop ljubav. Danas zaljubljeni blizanci ne bi trebalo da obuzdaju svoju radoznalost i želju za komunikacijom, ali ipak neće biti suvišno dozirati i kontrolisati oboje. U nekim situacijama, na primjer, na putovanju, ovi kvaliteti će biti neosporne prednosti, dok u drugi mogu postati uslovni nedostaci. Rak. Horoskop opšti. Dan dobrih ideja, neobično, lako za implementaciju, otvara nove perspektive. Pažljivi ste, često primećujete ono što drugi nisu vidjeli i donosite prave zaključke. Za mnoge rakove, odluke donete danas će im pomoći da izbegnu neprijatne trenutke u budućnosti. Ljudi oko vas slušaju vaše savete. Verovatne su promjene na bolje u poslovnoj sferi, a nisu isključeni ni značajni novčani prihodi. Ne žurite da potrošite ono što dobijete. Danas ste skloni nekoj neozbiljnosti, pa troškovi mogu biti neopravdani, a kupovine neuspješne. Horoskop posao. Nije produktivan dan, posebno prvo poluvreme. Danas rizikujete da se suočite sa nepravdom i agresijom drugih. Ne pričajte nikome o svojim planovima za budućnost, verovatno je da nećete moći da ih sprovedete. Dan je pogodan za rutinski rad i dovođenje stvari u red. Horoskop zdravlje. Ne očekujte previše od sebe, vaš učinak danas će biti nešto niži nego inače. Izbjegavajte mentalno preopterećenje i dodajte više vitamina svojoj ishrani, to će poboljšati vaše blagostanje. Budite oprezni sa lekovima, posebno injekcijama i kapaljkama, moguće su alergijske reakcije. Horoskop ljubav. Danas se zvezde susreću sa ljubavnim snovima rakova i mogu da im daju poklon, stvarajući odlične uslove za njihov večernji romantični sastanak. U ekstremnim slučajevima iz vaše strasti će doći neočekivane prijatne vesti. Ne propustite ovaj trenutak, jer se sljedeći put sudbina možda neće uskoro osmehnuti. Lav. Horoskop opšti. Uspješan dan, pogodan za razne stvari, uključujući važne i složene. Završite ono što ste započeli, ma koliko bilo teško. Prepreke koje se ponekad pojavljuju na putu vas ne plaše i ne primoravaju da napustite svoje planove. Sa entuzijazmom tražite način da ih prevaziđete i nađete ga. Mnogima se sviđa način na koji se ponašate. Verovatno će biti ljudi koji žele da vas bolje upoznaju. Također neće nedostajati ni zanimljivih ponuda. Uzmite si vremena sa svojim odgovorom, potrebno vam je malo vremena da prikupite informacije i razmislite o svemu. Horoskop posao. Na neka konkretna dešavanja ćete morati da sačekate ovaj put. Od vas se traži strpljenje i dugoročna saradnja. Budite doslovno kolegijalni, kako bi što više bili cenjeni među kolegama i kako bi na kraju krajeva završili uspješno započeti. Horoskop zdravlje. Čuvajte se preopterećenja, posebno u prvoj polovini dana, možda su vam živci na ivici. Bavite se fizičkom aktivnošću, ali ne idite predaleko, inače ćete mnogo izgubiti i izgubiti iz vida. Ne naprežite oči i pokušavajte da ne komunicirate sa onima koji vas izazivaju na sukobe, to neće dovesti do ničega dobrog. Horoskop ljubav. Na ovaj dan, ljubavnici lava mogu biti sanjivi i poverljivi, istovremeno uvereni da na stvari gledaju trezveno i objektivno. Ovo je pravi trenutak za običan izlazak. Zvezde preporučuju odlaganje značajnog sastanka ili sudbonosnog razgovora, jer postoji velika verovatnoća da ćete se utopiti u iluzijama. Devica. Horoskop opšti. Sposobnost da se slažete sa drugima danas će vam biti od velike koristi. Zahvaljujući njemu, ne samo da ćete pronaći nove saveznike, već i pomoći ljudima koji se nađu u teškim situacijama. Lepo je imati priliku da uradiš nešto korisno za druge, ali ne zaboravljaš na sopstvene interese. Nema ozbiljnih sukoba ili bilo kakvih manje više napetih situacija. Mogući su pokloni i prijatna iznenađenja. Neke device će gotovo slučajno dobiti ono o čemu su dugo sanjale. Možete planirati izlete za popodne. Oni će dobro ispasti i bit će zanimljivi. Horoskop posao. Posao koji ste obavljali ranije nosi jednu energiju koja nije zamrla nego naprotiv, možete da izvučete izuzetno dobre aspekte kao da ste tek počeli sa jako dobrom idejom.
Vaše želje će ispuniti jedna žena rođena u znaku Jarca, a nije na odmet da će se umešati još jedna rođena u znaku Škorpije. Horoskop zdravlje. Planete danas imaju najveći uticaj na zdravlje devica, što znači da vam je zagarantovana izuzetna punoća snaga. Tokom dana može doći do migrene, koje će se teško otarasiti. Moguće je i napad umora usled nedostatka sna. Što se ostalog tiče, sve je u redu, zato održavajte svoje telo u dobroj formi, redovno radite sportske treninge i uzimajte vitamine. Horoskop ljubav. Ovog dana privatna komunikacija između device i partnera često može biti prekinuta poslovnim pozivima i porukama. Moguće je da će i same device često razgovor svesti na svakodnevne poslove. U stalnim zajednicama to neće biti problem, ali kada se razvijaju novi odnosi možda neće izgledati previše pristojno. Vaga. Horoskop opšti. Danas ćete mnogo oštrije nego inače reagovati na sitnice i uzeti k srcu ono na šta ranije ne biste obraćali pažnju. Raspoloženje se može pogoršati zbog bilo kakve sitnice. Srećom, u blizini će biti ljudi koji će pokušati da vas podrže i neće vam dozvoliti da potpuno klonete duhom. Vredi uzeti nešto novo, bit ćete zaista zaneseni i mnoga iskustva će ostati u prošlosti. Biće prilike da naučite nešto što će uskoro biti korisno i upoznati ljude čije iskustvo može biti korisno za vas. Horoskop posao. Više ćete se baviti ljubavnim temama nego poslovnim. Imat ćete jasno razrađen plan kako će se odvijati situacija na ovom segmentu, ali ćete većinu poslova predati jednoj osobi od poverenja. Imate pravo na predah, jer vi to zaslužujete. Horoskop zdravlje. Vodite računa o svom opštem fizičkom stanju. Ne preterujte u svemu što radite, to može biti štetno po vaše blagostanje. Zvezde vam obećavaju povoljan dan za opuštanje i oporavak. Masaže, vodeni tretmani i oblozi, posebno sa esencijalnim uljima, bit će od koristi, oni će vam pomoći da ostanete u formi duže danas do kraja dana. Horoskop ljubav. Danas je najbolje rješenje za ljubitelje vage odanost, možda njihovim planovima ili možda dobro utvrđenom scenariju. Isplativije im je da se drže rituala, zakazuju sastanke na poznatim mestima i ne menjaju provereni program. To će im pomoći da održe optimalnu distancu i sakriju svoje sumnje i slabosti. Škorpija. Horoskop opšti. Razni razgovori će vam oduzeti dosta vremena, ali ćete i dalje imati vremena da uradite sve što ste planirali. Možda ćete morati da požurite, ali nećete praviti greške ili greške i nećete ništa izgubiti iz vida. Bolje je ne donositi važne odluke do sredine dana, jednostavno nećete imati dovoljno informacija da napravite pravi izbor. Kasnije će mnogo toga postati jasnije, a onda će postati jasno kako se postupa. Dan obećava novčane račune, uključujući iz neočekivanih izvora. Dobijeni iznos nećete trošiti na sitnice, vaša intuicija će vam pomoći da ga pravilno koristite. Horoskop posao. Muški predstavnici ovaj put imaju više sreće u celoj priči. Imaće veliko iznenađenje na polju posla i bilo bi dobro da se stariji čuvaju u tom smislu, jer se nazire mogućnost preokreta situacije u korist nekog drugog. Doduše imate zaštićenu situaciju, ali nije na odmet da na kratko spustite loptu u nekim situacijama. Horoskop zdravlje. Meditacija i joga mogu vam pomoći da se opustite. Horoskop ljubav. Danas zvezde savjetuju škorpionima da nađu vremena da zadovolje svoju strast. Ovaj dan obećava suptilno međusobno razumevanje na nekoliko nivoa u jednom, seksualnom, emocionalnom, duhovnom. Ljubavnu harmoniju olakšat će inspirativno okruženje ili zajednički neobičan hobi partnera, daleko od običnog. Strelac. Horoskop opšti. Naporan dan. Možda ćete uskoro dobiti informacije koje će vam dobro doći. Neki strelci će početi da prave grandiozne planove za budućnost i da ih oživljavaju. Bolje je delovati bez žurbe, pažljivo i dosljedno. Na ovaj način možete izbjeći i greške i nepotrebnu gnjavažu. Povoljan dan za komunikaciju sa rođacima, prijateljima i voljenim osobama. Dobro se slažete sa voljenim osobama i lako pronalazite zajednički jezik sa onima koje vidite prvi put. Uspevate da zadovoljite nova poznanstva, vaše prednosti ne ostaju neprimećene.
horoskop posao, vaša duša je ovaj put na polju posla. Nemate nameru da odete sa radnog mesta dok ne završite ceo posao. Nije na odmet da uposlite i nekoga ko bi mogao da bude vaš asistent. Ovim načinom dolazite do veće sume novca klijenata koji su direktno povezani sa vašim poljem financija. Horoskop zdravlje. Ovog dana strelac može naići na probleme kao što su povećana razdražljivost, umor, pa čak i poremećaj spavanja. Ako ne možete sami da se nosite sa svim ovim, vreme je da se obratite lekaru. Horoskop ljubav. Danas će mnogi strelci morati da ostave svoja prava osjećanja u tajnosti jer im jednostavno možda nije mesto u slici događaja. Ovo je pogodan dan za zajednička putovanja, zabavan odmor i aktivnu zabavu. Malo je verovatno da ćete moći da budete sami u intimnom opuštajućem okruženju. Jarac. Horoskop opšti. Teško je koncentrisati se na stvari. Emocionalna pozadina je nestabilna, a često je dovoljna i sitnica da izgubite ravnotežu, počnete da brinete i brinete. Ponekad se pojave neslaganja sa drugima, a to je veoma uznemirujuće. Ali svi problemi koji se javljaju danas uopšte nisu tako ozbiljni kao što mislite. Do podneva će postati jasno, sve poteškoće se mogu prevazići ako ostanete prisebni. Druga polovina dana vam daje priliku da ispravite ranije napravljene greške. Pored toga, bit će šanse da se postigne neki važan cilj. Delujte odlučno i sve će uspeti. Horoskop posao. Danas vam neće biti lako da nagovorite kolege da vam pomognu u obavljanju određenih vaših radnih obaveza. Međutim, čak i ako uspete da ih ubedite, pomoć može biti štetna i više puta ćete se pokajati što ste to učinili. Horoskop zdravlje. Ne planirajte bučne događaje u prvoj polovini dana, verovatne su glavobolje ili povećan umor. Dan je pogodan za miran rad, a ne za brz tempo, pa dozvolite sebi da se opustite, čitate ili prošetate, to će vam mnogo koristiti. Pokušajte da pijete više vode i slušajte preporuke specijaliste. Horoskop ljubav. Danas su ljubavne priče mnogih jarčeva u jednoj od neprijatnih faza, fazi dualnosti, a to im oduzima samopouzdanje. Zvezde im savjetuju da obuzdaju strasti i ne podležu provokacijama koje podstiču hitnu akciju. Bolje je izaći iz igre u kojoj nema jasnih poluga uticaja. Vodolija. Horoskop opšti. Pogodan dan da obnovite stare veze i pomirite se sa onima sa kojima ste bili u svađi. Stari poznanici će rado ćaskati sa vama, moguće je da će imati neke zanimljive ponude za vas. Najzapaženije uspehe u poslovanju danas će postići Vodolija, čiji je posao vezan za papirologiju i zahteva blisku saradnju sa državnim organizacijama. Ali zvezde su spremne da podrže i ostale predstavnike znaka. Zato slobodno prihvatite ono što se ranije činilo teškim. Horoskop posao. Ne propustite važne vesti na početku dana, to može radikalno da promeni vaše planove. Nove stvari će od vas zahtevati povećanu koncentraciju, pa pokušajte da vas ništa ne ometa. Pokažite hrabrost, ali ako sumnjate u nešto, naučite da čekate, ova veština će vam pomoći da se nosite sa raznim poteškoćama i preprekama, kako na poslu, tako i u ličnom životu. Horoskop zdravlje. Ovog dana masaža će biti posebno korisna za Vodoliju. Naročito ako će ovu masažu raditi ruke osobe koja vas voli. Ovde čak ni veština nije toliko važna, glavna stvar je da osjetite toplinu i brigu. Horoskop ljubav. Danas su Vodolije u stanju da ubedljivo prenesu svoje misli, iskustva i uverenja svojoj strasti. Ni distanca, ni jezik komunikacije, ni kulturna barijera im neće biti prepreka. Mnogim Vodolijama će pomoći lični talenti, harizma i visok lični status u oblasti na koju njihov partner nije ravnodušan. Ribe. Horoskop opšti. Održavanje mira danas će vam biti teže nego inače. Možete da brinete o manjim incidentima i da budete ljuti ili uznemireni kada vam nešto ne ide kako treba. Ne bi trebalo da donosite važne odluke na osnovu emocija. Bolje je sačekati mirniji trenutak. I bit će korisno konsultovati se sa ljudima kojima verujete. Svi zadaci koji zahtevaju koncentraciju i pažnju na detalje treba da budu posvećeni prvoj polovini dana.
kasnije će vam biti teže da uđete u pravo raspoloženje, a ljudi oko vas će vam često odvlačiti pažnju. Horoskop posao. Uzmite si vremena, uradite sve korak po korak. Horoskop zdravlje. Ovog dana može biti korisno za ribe da obrate pažnju na različite vežbe koje pomažu u razvoju izdržljivosti vašeg tela. Međutim, nemojte se previše opterećivati, uvek treba postepeno povećavati opterećenje. Horoskop ljubav. Mišljenje bliskog prijatelja bit će prikladnije nego ikad. Pored toga, u trenutnoj situaciji ispravnije je sve pažljivo razmisliti, možda intuicija može pokazati pogrešan put. Glavna stvar je da je sada loše vreme da budete sami sa sobom. Možete se zaljubiti potpuno neočekivano, čak i na putu. Također, najverovatnije, nije kasno da vratite stara osjećanja. Istovremeno, sljedeća zabava neće doneti samo pozitivan naboj, već i šansu za nešto više. Očigledno, nagomilane probleme je najbolje rešiti razgovorom. Inače, očigledno je u ovom trenutku bolje obratiti više pažnje na zdravlje drugih. I verovatno treba da odete negde sa porodicom, pokažete svoju ljubav.